ekipa, dobrodošli u moj novi video. Pošto se spremam za narednu kampanju na jezeru Tresetište, odlučio sam da snimim kratak video o tome kako ja pripremam tigrov orah za šaranski ribolov. Tigrov orah se koristi već duži niz godina u šaranskom ribolovu i zbog njegovih prirodnih šećera i hrskave strukture veoma je privlačan za šarana. Tako da sad ću vam pokazati kako ja to radim. Za početak treba će nam naravno tigrov orah. Ja sam spremio 3 kg. Šećer. Ja koristim beli. Neko kaže da je trčani brown šećer najbolji, ali u mom iskustvu se pokazao da je običan beli sasvim dovoljan. I dodajem zaslađivač. Koristim melagov, njega koristim i za bojilu. 5 ml po kili je sasvim dovoljno. Pa da krenemo. Prvi korak je da tigrov orah dobro operemo od svih nečistoća. Zrna koje plivaju izbacujemo. Relativno je čist, bit će dovoljno 2 vode. Nakon što smo dobro isprali tigrov orah, izbacili plutajuće, nalivamo vodu. Prilike 3 prsta iznad nivoa suvog tigrovog oraha. I zatim dodajemo šećer. Ja stavljam 250 grama po kili suvog tigrovog oraha, što dođe oko 750 grama, to je dođe 750 grama. Već sam odmerio. To dodajemo. Zatim dodajemo 15 ml zaslađivača. Zatim sve to dobro promešamo. To bi bilo to. Zaklapamo ga i ostavljamo ga u garažu da se natopi. Biće mu dovoljno 48 sati. U garaži je 20-21 stepen. Leti kada je toplije i 36 sati mu je dovoljno. Pa se vidimo na sljedećem koraku. I evo me, nakon 48 sati natapanja, tajger je upio šećer i tečnost nabubrio i spreman je za dalju obradu. Zaboravio sam da napomenem da tokom procesa namakanja potrebno je što više puta kako ste u mogućnosti da promešate tajger i izbacite ova plutajuća zrna koja kako se natapaju i isplivavaju. To je to.
Sad ćemo ga presuti u 2 šerpe i idemo na kuvanje. Nakon što baci ključ, potrebno ga je kuvati još sat vremena uz povremeno mešanje i dodavati vode ako je potrebno. Posle ovog procesa spreman je za fermentaciju. I poslednji korak koji nam je ostao nakon što smo završili kuvanje tigrovog oraha je da isti prespemo u kantu, dobro zatvorimo i ostavimo na toplom da se fermentiše 72 sata. Pa ajde to da oradimo. Količina tečnosti treba da bude u ravni sa zrnom. U slučaju da ostavimo mnogo više tečnosti, teže će doći do fermentacije i dobijanja one sline koju želimo da dobijemo. Zaklapam dobro, nosim na terasu i čekamo da fermentiše. Nakon 72 sata, možda koji sat duže na suncu na terasi, tajger je fermentisao. Ili kako mi šarandžije volimo da kažemo, uslinio se. Sad je spreman za vodu. Ja ću ga odmah mešati sa spod miksom, a vi možete zamrznuti pa koristiti po potrebi, kako god kome odgovara. To bi bilo to. Ako ti je video bio od pomoći, subscribe-uj, lajkuj, ostavi komentar, a mi se uskoro vidimo na vodi. Bistro.